Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Orlić. Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Vladimir Orlić. Izvolite. Hvala lepo. Dame i gospodo narodni poslanici, ovim amandmanom podvlači se značaj pitanja razvoja. I razvoj, naravno, je u tesnoj vezi sa ukupnim privrednim prilikama u zemlji i, naravno, u tesnoj vezi sa pitanjem zaposlenosti, odnosno pitanjima proizvodnje. Danas je tokom ove skupštinske rasprave nekoliko puta postavio znak pitanja šta je moguće u Srbiji proizvoditi danas, zašto mi imamo kapacitete, znanja i mogućnosti. Pa zaista činjenica jeste, mnogo toga Srbija danas može, zaista mnogo toga može, mnogo više od onoga što obično ljudi imaju u vidu kada govore o proizvodnji u našoj zemlji. Prisutni ministar inače ništa nije pogrešio, Srbija danas može da izvozi male avione i to i čini. U reakciji na onu vest koju je neko komentarisao danas, eto, izvezlo je jedno preduzeće, dva aviona, dva samo u Sjedinjene Države. Ukupno, čini mi se, podatak je više od 160 na različite krajeve sveta, 50-ak zemalja je ukupno u pitanju i to je zaista u Srbiji moguće, to je realnost, ali obratite pažnju, dame i gospodo, reč je o privatnom sektoru i dakle upravo tamo gde mi želimo da postignemo najbolje moguće efekte, to je da podstaknemo privatnu inicijativu, tu se takve stvari dešavaju. To nije nikakva fantazija, nikakva bajka, to je moguće. I da, postoje i naučni instituti koji danas rade ozbiljne stvari, koje rade sa savremenim tehnologijama, da postoje i privatni instituti u tom smeru i da, tamo gde je potrebno, Srbija danas ima sredstva da te dobre procese podstakne, između ostalog, podstakne i subvencijama. Da je činjenica da mi te programe, ne samo na osnovu onoga što kaže slovo zakona, već i u praksi realizujemo sa podjednakim uvažavanjem i domaćih i stranih investitora, neko je postavio pitanje, dajte odnose. Zvanični izveštaji od prošle godine kažu ukupno oko 180 takvih programa za strani kapital, odnosno oko 150, ako ne grešim, za izvorno domaći. Dakle, kao što se vidi, i neka formalna suvoparna statistika govori da tu nikakvih potcenjivanja jednih u odnosu na druge nema. Na taj način mi povećavamo zaposlenost, mi da i smanjujemo javni dug u onim relativnim odnosima, pa i u apsolutnim odnosima, malo pre kada neki nisu hteli da daju informaciju do kraja, onih 17,7 milijardi javnog duga na kraju 2012. godine, što je bilo sve samo ne dobar rezultat. Danas će moći da se savlada, pa i onaj relativni odnos pada već drugu godinu za redom, mnogo ranije nego što je predviđeno i Srbija zaista postaje uspešno mesto, dobro mesto za život, sve suprotno od neuspešne dospalanke kakva je bila nekada. Hvala.